Da. Pričamo mi o Novom Sadu i šta se sve tamo dešava, pozivamo vas da tamo budete u petak. Book Talk, velika manifestacija. Robert Čoban iz Color Press grupe, naš gost koji će se to najaviti. Dobro jutro, dobrodošli. Evo nekako uvek ste nam u gostima kad najavljamo nešto lepo. Šta će se sve dešavati sad u petak? Pa prvi put organizujemo u Novom Sadu književnu konferenciju. Novi Sad je poznat po brojnim festivalima, muzičkim poput Exita, pozorišnim poput Sterinog pozorja i sad prvi put okupljamo pisce iz celog regiona. Dolazi preko 60 pisaca i izdavača knjiga iz celog regiona, bit će 7 panela, bavit će se različitim temama od problema s kojima se izdavači suočavaju u odnosima sa državom, sa tržištem, ekonomskom krizom, do 100 godina od velikog rata, da vidimo koje su to sve knjige izašle kod nas, o čemu znamo dosta, koje knjige u regionu. Povodom 100 godina velikog rata baš u tom panelu bit će i Basara i Gatalica i Biljana Srbljanović i zaista svi koji su nešto stvarali sa tom temom. Imat ćemo panele vezane za to da li knjigu danas kupujemo kao poklon drugome. Vrlo često se dešava da knjigu ne kupujemo za sebe nego drugome, ili kupujemo da bi čitali, o elektronskoj knjizi koja, evo, na sreću izdavača naših nije na globalnom planu uspela. Većina ljudi dalje želi kada pročita knjigu da je vrati u policu i tako. Brojne teme koje su aktualne. Promocija knjige na različite načine zapravo. Mi smo tu promociju počeli zanimljivom jednom akcijom. Ideju smo dobili od rumunskog grada Kluža, gde su svi koji su čitali knjigu u javnom prevozu taj dan se besplatno vozili. Pošto nama to bilo jako komplikovano da organizujemo, mi smo tu akciju radili na sledeći način. Svi koje naši volonteri zateknu da čitaju knjigu na autobuskim stajalištima ili u javnom prevozu, dobit će još jednu knjigu na poklon. Oni idu sa rančevima i ako čitate knjigu dobiju, tako da već je podeljeno par stotina knjiga. Čini mi se sve manje ljudi koji čitaju knjigu u autobusu, a vrlo dobro iskorišćeno vreme i više njih gleda telefone, ali možda i elektronsku knjigu čitaju. Tako je. Pre nekoliko godina, kada bih otišao u London ili New York, zaista elektronska knjiga bila u nekoj ekspanziji, taj čitač Kindle na kojem se knjiga čita, se mogao videti u svakoj drugoj ruci. Poslednje 2-3 godine i dalje vidim ili mobilne telefone, ljudi čitaju vesti ili šalju poruke, ili knjige u tom hard copy izdanju, tako da mislim da je sam način konzumacije i taj taktilni moment držanja, vraćanja u policu jako bitan i da još dugo vreme će opstati. Kako ne, i lakše se vratimo na neku prethodnu stranu. Što sam još htela da pitam, petak, znači gde se sve to dešava? Dešava se u centru Novog Sada na Trgu Galerija na dve lokacije. Hteli smo svi tim gostima iz regiona da pokažemo pored tih panela, da im pokažemo i nešto najlepše što Novi Sad ima. Jedno je Galerija Matice Srpske sa svojom riznicom fenomenalnih slika i drugo je spomen zbirka Pavla Beljanskog, koja takođe ima sjajne slike srpskog i jugoslovenskog slikarstva 20. veka. Tako će nekoliko panela biti tu, nekoliko tu. To su dve zgrade ono kao bliznakinje, jedna od druge i ono pored književnosti. Eto, imaće prilike nešto da vide i o likovnoj umetnosti. Učesnici će moći da uživaju i posetioci naravno i mnogo toga saznaju. Hvala mnogo na gostovanju. Dakle, Novi Sad, petak, Book Talk, a vi ostanite za nas, pravimo kratku pauzu.